Milena, šta je prvo na što si pomislila kada si se probudila jutros? Kako ću da idem na trening na koji nisam stigla, naravno, da bih došla ovde i spremila. Da bi se spremila da dođem ovde kod vas. Šta ljudi ne znaju o tebi? Ne znaju mnogo što šta, ali neću ni sada kažem. Da li se lakše gaze 20. ili 30. Ne znam. Ja 20. još uvek u glavi i duži nisam pregazila, tako da sam tu. Za 30. ne znam. U koju poznatu ličnost si mala bila zaljubljena? To svi znaju. Momčilo Bajagić, to mi je prva ljubav. Druga ljubav je Saša Đorđević. Koju pesmu bi volela da nisi snimila? Gospode, to neću nikad da ti kažem. Po čemu pamtiš prvi poljubac? Po grozoti. To mi je bilo presrećno iskustvo, pobegla sam. Najluđa stvar koju si učinila zbog ljubavi? Najluđa. Konstantno činim najluđe stvari, isključivo i samo zbog ljubavi. Uvek najluđe moguće stvari. Sa kojom hollywoodskom zvezdom bi rado izašla na večeru? Pa da baš toliko silno želim da izađem sa nekom hollywoodskom zvezdom na večeru, ja bih se potrudila da to uradim. A pošto nešto silno nisam u nekoj teškoj želji, onda ne znam, nisam razmišljala. Neka bude to žena, Rihanna. Može. Ko je po tvojom mišljenju najseksipilniji muškarac sa javne scene? Ima ih dosta. Ali... pevači, glumci i to. Jo, sve, i sportisti, sve. Da smijem da kažem, gospode. Možda Veljko Ražnatović. Najveći blam koji ti se dogodio na sceni? Na sceni? Pa nije, mislim, nisam ćuti, p, nisam imala te blamove, uvek vodim računa da ne padnem. Da se žargonski rečeno ne skrkam negde, da to zabeleže. Nisam imala. Na što trošiš najviše novca? Na kafanu? Da. Nisam neki ljubitelj specijalni, kao garderobe, marki, torbe. Mnogo volim patike, ali na kafanu najviše. Da li bi uradila neku estetsku korekciju? Ne, za sada ne. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi sa njim uradila? Joj, to je baš komplikovano pitanje, čoveče. Moguće ili nemoguće stvari? Sve. Kad bih mogla malo mozga da dam nekim ljudima koji mnogo više vode računa o tuđim životima nego svojim, ali zašto? Ne da ne bi vodila nešto specijalno računa o tuđim životima, nego da bi vodili računa o svojim, da se bave svojim. I toliko bi bilo srećnih ljudi na svetu i ja bi bila srećena. Jako zbog toga. Hvala ti puno, bila si divna, mi ti to isto želimo. Hvala tebi.